Ja ne znam što je na mestiru. Dobro, ne mogu da koristim to. Znam šta, oni ovde nešto čačkaju. Zavolim da im spiraci. Pa ti mi reču. Ja sam pitala kako se zove. Ima na snimu. Ima na snimu. Treba ju Ronada Jusu. Dobar dan. Dobar dan. Kako je bilo u Bele Palanci? Dobro. Napred je gasa. Znači i fasada. Termički isti. Da, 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 da. Da, da, da. Ja mi je radoje da postane se tako da je da nismo dobili sredstva za svoje. Čudo jaka pa. To je to, počeli smo da pravimo solarne elektrane po javnim preduzećima. U komunalcu već imamo od prošle godine 30 kW, sami finansirali. Sad sa vama radimo solarnu elektranu 150 kW za potrebu vodovoda i već imamo projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu za solarnu elektranu na deponi, isto 150 kW. Za smanjenje sopstvene potrošnje sunca imamo. Samo treba i elektrane.